Hrvatski pozdrav đaka reportera novinarske sekcije osnovne škole Lazi Kula Zareć u Šapcu. Trenutno se nalazim ispred sportske sale Zorka u Šapcu i upravo nas očekuje intervju sa poznatim dokumentašem Milutinom Dragićevićem Šilom. Ja ću vam uvesti za vas pripremu. Svetlina Kozmanović, ovdje sam oči u kojoj vani. Velika nam je čast da ćemo danas razgovarati upravo sa vama. S obzirom na to da je Šabac zbog istaknute i preveliko čuvene metaloplastike grad rukometa, da li je to razlog što je vaša karijera krenula tim putem? Pa jeste, ja sam u to vrijeme ja sam trenirao vaterpolo, da kažem, iskreno. Imao sam problema sa prehladom, sa gljivicama, ušima. Jedno sam morao da predstavim, samo radio je šao moma koji trenira rukomet. I on mi pričao 2-3 mjeseca, ajde dođi, kjer to je stiča sport, sučutila se rukomicom na gol. Tako da kaže, vidjet će biti zemljivo u društvu. I onda ajde on mene govorio, ja sam batalio vaterpolo i počeo sam polako. Sjećam se prvi trening bio, tad se zvao to Partizan, to sportsko društvo, na betonu treniralo. Eto, moj prvi trening je bio tu, lepa iskustva i tako je počeo. Znači, bio trener Branko Domjanović, on je trenirao, morate možda te neke rukometaše koji su osvojili, te postigli velike rezultate. Poslije nam ušao rukomet i upoznao i te velike, kao kažem, rukometaše, Mile Isakovića i Vukovića i Srednja Vujovića. Malo sam počeo pratiti, znači ušao sam u te vode, tako da je, znači, prvo je bilo, znači, ipak i druženje, znači, drugo je pozvali, tako je prenao. Da li ste imali sportskog uzora i šta vas je to fasciniralo kod njega? Pa naravno, ja sam počeo pratiti taj sport rukomet na televiziji tad bilo i prilično dobro naša reputacija je dobro igrala tad na evropskoj sceni, zapažene reputacije su bili. A ko je to bio, znači od uzora, sad to je bio Dragan Škrbić, možda se čuli, on je bio taj poznati pivot, igrao u Barceloni, on čak i Nemačku, ne sam se siguran, ali eto, on je bio moj uzor. Ja sam gledao njegove poteze, njegove skokove, šutere, golove, tako da je to premaš prebić, znači ja bih izborio. Hvala. U kojim ste klubovima u Evropi sve igrali? Evo, prinesete li neko interesantno iskustvo? Pa, sigurno, metaloplastika je bila matični klub, tu sam počeo i tu sam stekao neke osnovne veštine, što se kaže, sposobnosti, tu sam obučen, da kažem. Imao sam, Sene Vuković mi je bio trener, igrao je on u drugu moju poziciju, hvala Bogu, i to sam od njega naučio, tako da eto, tu mi je bila osnovna baza. I poslije sam ja sam znači ako sam išao, znači jednostavno na tu bazu sam dograđivao, recimo, prva moja zemlja koja sam otišao da je bila Rumunija. 2 godine sam igrao u Rumuniji, pa sam poslije 3 godine bio u Danskoj, 2 godine u Nemačkoj, postoje još malo u Rumuniji u Danskoj, eto, tako nekako sam išao neki 3-4 zemlje, nisam mnogo igrao, ali eto, i malo pa sam uzmanje, tako da, eto, sad, klubovi sve to kraju, to je Nemačka je bio THW Kiel se zvao, u Rumuniji je bila HŠK Konstanca, pa da se čuo Crnom moru, a u Danskoj je bio BSV Sekerbog. Posle se na Latviju kratko u Danskoj bio sam Norčilan, tako zove klub, Norčilan, eto, to je bilo to. Da li je teško znati da si poražen ili biti svestan da nisi dao svoj maksimum? Pa, sigurno da, eto, koliko sam utakmica igrao i bilo tu pobjede i poraza. Sigurno je uvijek lepše kad pobediš. Znači je lepše za ekipu i radujemo se. Ali moraš da znaš da prihvatiš poraz. E sad, najgori poraz je onaj kad ti znaš da nisi dao sve od sebe. Znači kažeš, pa mogu sam tamo zapnem da sprečim slob, da presečem, da pokiram moj šut, da dam taj gol, a ti nisi uradio. E, a kad ti daš sve od sebe, znači, i znaš da si dao, znači, poslednji znoj kako znoj na terenu, a ti izgubiš, i onda ti nekako opet imaš jednu satisfakciju da mu zadovoljenje opet protivnik je bio bolji, družiš mu kogu i čestitaš mu, nemoš šta ideš dalje. Naše gledalce i čitalce zanima otkud baš Vladimir Šilt. Pa, ja sam sa nekih 6-7 godina došao u novo kraje tu u gradu, preselio se u novo stan i sad izašao sam napoje da sigam u tom, sad su bili neki stariji, a ja sam se šišao na kratko, imao sam ošu kosu. I sad ti stariji kad kažu, evo ga, novi u kraju neki momak, evo sam ušao u kosku, evo ga ovaj šiško. Pošto sam se šišao, tu specifičnu frizuru sam imao, ovo kratko i sad malo bila bockala kosa i onda tako ostalo šilo šiško, eto do dan danas. Znači, jednostavno iz kraja momenta. Stariji su mi dan nadimu. Da li metaloplastika ima veliki učinak u vašoj karijeri?
Pa sigurno, kao što sam rekao, tu sam ponikao, prve korake napravio, bez toga ne bi bilo, ničego ne bi bilo. Jednostavno, to dosta znači kad si u svom gradu, tu gdje sam odrastao, kad se tu počeo treniram, da mi tu kuća, roditelji, i to je, tako je velika podrška u leđa koja mi dala osnovu da ja poslije inostranstvo i studiram u nove partije i jednostavno obiđem dosta zemalja i sigurno mogu kažem da plastika mi je za dobra osnova. Da li je teško igrati ekipni sport i zbog čega? Ekipni sport, kad se recimo poredi sa tenisom, gdje si ti jednostavno ti sam na terenu i zaviš sam na sebe, u kolektivnom sportu ima danas, eto, koliko je danas ima 7. Tako da sad kad gubneš jednu sezonu, to je nekih možda 30-40 utakmica recimo. Ne možeš svaku utakmicu budeš u punoj snazi, u formi, neka se jednostavno nije ti dan, jednostavno teške ti noge, recimo on možda sa igraču u tebe, recimo njemu danas ide, ili drugom noći. Od nas sada noći, danas je možda povučen 23 noći, da, a mi ostavit ćemo tu da budemo, mislim da napravimo neki učinak. Tako da, to je neka prednost kolektivnog sporta, recimo, gdje će biti uvijek neko raspoložen, više, neko manje, tako da jedan drugu upopunjuje, kako ne zoveš. Tako da, eto, jučer smo baš imali utakmicu, gore se gledali na televiziji, gore mi stigli možda. Eto, bio raspoložen, normalno branio dobro. Eto, jedan moj stari isto, Lenin Beck je bio raspoložen. Tako da su oni bili nosioci, znači. Stoje ta dva što, rekao moj sadašnji trener, znači 2-3 heroja, kao heroja na terenu, koji će nositi igru, a mi ostali, znači, tu su isto pomogljamo. Tako da, ako sam otvijel ti objasnil, ako sam razumijem, znači to je prednost kolektivnog sporta, znači da je gdje. Nas jedan ima i mi jedan drugom moram podrživati drugo, znači pomažemo jedan drugom, znači. A ko je tu danas svoj raspoloženje, koji ima dobru ruku, evo sad će se dobro, znači onda radimo akcije za njega, da on šutne, da on razumijem, znači. Preko njega ćemo, znači da baziramo igru, znači tako da to je neka prednost kolektivnog sporta, znači da kažem, znači. Hvala. Kao što smo čuli, igrali ste u Danskoj i Rumuniji, a otko to žele da se vratite u Šabac? A sad evo da ti kažem, ja kad sam odlazio imao sam 22 godine. Šta sam mlad igrač, želja nekog iskustva, želja igre u stranstvu, se oprobati najboljim igračima, i to je sad neki drugi pogled na rukomet. Sad već ja sam u vremenu došao u porodicu i prošlo je 10 godina, 9 godina bio na stranstvu. I sad već sam dobio i djecu. Tako da sam htio da, već to bilo, znači, isticam je ugovor na stranstvu, i nije bilo nekog kluba ozbiljnog, imam šansu neke ponude, tako da sam rešio da se vratim u matični moj kulturni plastik, da trenira održavam formu. Ja sam najbolje bilo da bi došao ovdje. Znači, tu su neki sam mladi igrači, tu su isto došli novi treneri, tu sam znao ja ljudi iz Ukraje, znači, igrač koji je ponikao ovdje da otišao na šansu, uvijek da bi došao da se vratim nazad, znači, uvijek imam prihvatiti svoj klub. Tako da sam ja došao, vratio se, da trenira moj održavam formu. I čekao sam ako dođe neka ponuda od stranstva, nešto ozbiljno, da mu opet idem da angažujem se. Međutim, ja sam već tu uvidio da je mnogo lakše sa porodicom u svojoj zemlji, u svom gradu. Tako da sam rešio da popišem ugovor, novi ugovor na Hrvatsnici. Poslije 9 godina ja sam opravo popisao ugovor na 3 godine i rešio da igram da budem deo ekipe. Znači, ne možeš ti da treniraš na Hrvatsnici, a ne budeš deo tima. Znači. Jednostavno, popisao sam rešio da budem deo ekipe da igram na svom novom utakmicama. Tako da već 3 godine sam na to igrao i meni se svi tebe odnosno da sam bio u svojoj kući. Znači. To ništa ne može zamijeniti. Možda su već malo ugovori u stranstvu, ali opet, po porodice, ipak ništa ne može porediti kada dođe kući i sve sam budem tu su. I moju rodicu tu u ovom gradu, tako da eto, i okruženje neko, znači tu ipak pričaš svoj jezik, znači to je sve neki faktori koji su ticali da ja ipak ostanem ovdje, znači, eto već koja godina, ono to mogu kažem, mislim da je 5. godina, mislim, kad se radi u stranstvu da imam to u prvom mjestu. Da li u budućnosti planirate da budete trener? Eto, ove godine došao je novi trener, meni istekao ugovor i on meni ponudio da trebamo pomoćnik. On je rešio ozbiljno radi da vodi prvi tim, da vodi drugi tim, da osnovi mini rukomet. Znači sve to zahtjeva dosta vremena i rada, tako da evo meni ponudio da ja budem njegov pomoćnik, malo ja hoću znači da probam sam tim vodama. I meni je stvarno to što mene ja sam pristao, jer opet dosta tu mladi igrača, ja sad želim moje znanje kada sam mlađe da pokažem nešto sam ja to stekao neko znanje, iskustvo,
uz te treninge da sad prenesem na mlađe, ujedno da ovaj, malo ja treniram, još sam skoro da prestao s treninzima, tako da još održavam formu, evo sad posljednjih nedelju dana treniram maksimalno, znači svaki trening urađuješ tih sat i pol dva, jer jednostavno povredili su neki igrači, tako da ja moram sad da zamenim, znači da sam prešao ovog igrača, znači. Tako da ovaj, za sad sam evo, vodim se kao pomoćni trener, ali sam počeo da igram, da vidiš. I za kraj našeg razgovora, recite jedan sportski savjet našim čitavcima. Eto, ja sam naučio malo mnogo da budem u sportu. I mogu da kažem čitavcima i svim ljudima koji se bavaju sportom, koji ne bavaju. Eto, ja imam zdrav vid života, znači, jedan deo da kažem života. Sportisti koji nauči sportski da žive, znači, imaju dosta prednosti, imat će dosta prednosti i u životu, znači, osjeća se bolje, znači, bit će zdraviji, steće mnogo drugara, prijatelja isto. I eto, ako da Bog, eto da obiđu malo neke zemlje, gdje žele da vidim malo da živi, recimo da sam bio u 3-4 zemlje, koliko sam još obišao, recimo zemalja, malo te ne, ne znam da li neka zemlja u Evropi ima država koja nisam obišao, da sam video. Tako da, eto, sport je u svakom slučaju dobar, znači, mnogo ima više pozitivnih stvari nego negativnih. Tako da, preporučio bi čitavcima eto, da ovaj, pa što da ne nekada dođe da pogleda neku utakmicu za metrobastike, ima i drugi sport ovog grada, tako da ovaj, ako ne mogu da budu deo sporta, recimo da treniraju, da onda mogu da dođe da pogleda neka neki sportski događaj, sigurno onaj, na zanimljivih tu ovaj, dešavanja. Koja su vaše iskustva u reprezentaciji? Pa ja sam imao neki par nastupa u reprezentaciji, tu nisu bili neki zvanični mečevi, ali sam dosta igrao turnira prijateljskih i bile su im kvalifikacije za Evropsko prvenstvo, sećam se. To je jedan posebno osjećaj kad igraš reprezentaciju. Ovaj, kad ti stojiš sa najboljim igračima iz zemlje, pa se svira himna, ovaj, igraš sa najboljima iz drugih država, znači, braniš boje svoje zemlje, znači, to je nešto posebno, jedan posebno događaj. I teo bih da kažem da, ovaj, da sigurno svako ima, svako me Bog dao šansu, znači, da jednog dana da može dostigne, znači, te, znači, neke tamo vode, znači to je neki tamo vrh rukometni, da nastupi na reprezentaciju, znači to je polako, ako nekako na rukometu počne trenira, znači krenu kadeta, pionira, recimo, imaš ne pionirsku reprezentaciju, imaš juniorsku, pa imaš ne kadetska, pa juniorska na kraju, omladinska na kraju, A selekcija. Znači svako neko bude uporan, ko sluša svog trenera, znači, koji hoće, znači, ima ambicija, znači, hoće jednog dana nastupa za tim, znači sigurno da ima šanse, znači, ali to je jedan proces znači, koji mora da traje, znači ne možeš sad kažeš e, sad se ne počneš rukom, sad hoćeš ovaj reprezentaciju, ne možeš, znači jednostavno mora to je proces koji traje i treba jedno vrijeme da prođe kako sta sava, znači rukometaš, ali to je sigurno, kad rukometar dobije poziv reprezentaciju, znači to je sigurno jedan dodatni motiv za njega, znači da ima ima da motivacija njega da više da radi, da se okuša s najboljima, znači, a misli to su ipak najbolji rukometaši iz jedne zemlje, znači. To je najbolji treneri tamo, tako da je to jedan vrhunac, jedan sportista da nastupi na reprezentaciju, znači. Dobro, što? Osko bio vidiš sad, kad si mlad i baviš sportom, ti sad ne znaš hoćeš jednog dana, ne znam, da se baviš profesom. Ti jednostavno ideš, to je tebe zanima, te interesuje. I sad, moj brat je trenirao malo atletiku, a ja sam počeo rukom. I sad je meni bilo zanimljivo to, čekaj, on tamo baca neku kuglu, pa ima to neko koke, baca se to. Uvijek je bila popularna atletika, atletski takmičen, atletski miting, onda prvenstvo atletici, pa olimpijske igre i sad. I onda sam ja išao sa bratom, dok jednom, recimo subotom i nedeljom, mi smo išli na stadion, on je bacao kuglu. I sad ja pitam, trener kaže, pa šta bi ti mogao, ajde kaže ti probaj koke bacaš. I onda sam ovaj tom subotom njemu dolazio, i on rukom je tu šutiraš, šutiraš rukom, tako isto se slično baca koke. I onda sam ja malo eto, trenirao subotom i nedeljom, i eto, ponekad sam išao takmičenje, takmičio sve to. Pa sam ostavio neke medalje. Tako da, ali došlo vreme kad sam ja morao da odlučim se, znači. Ili ću rukom da trenam ozbiljno, tada je već bilo pitanje, no, tad sam prevalio iz te juniorske selekcije u prvi tim. Znači, tu se već trenira ozbiljno, tu su dva treninga, nema. Nemaš ti vreme da mnogo sad ješ na atletiku, pa sam učio i školu. Ne mogu da se da stignem. Jednostavno morao sam da ostavim atletiku, da se luči samo za rukomet i da nastavim, to samo sam rešio za rukomet. Tako da sve to u mojoj karijeri, kažem, imam par medalje iz bacanja koplja, kažem. Imao sam neki 59 metara, eto, tada u mojoj državi, to je u Srbiji bio dobar rezultat. Mada su sada u Evropi bacali 70 metara. Jer tad sam morao da je bacao više, morao se posvetiti dobro. Znači, morao sam mnogo više od tada trenirao svaki dan, samo da odem subotu nedelju bacam
koplje, razumiješ? Ipak se opredelio za rukomet i ostao rukomet, eto. To je neko da kažem, moje ovaj iskustvo. Koji vam je bio najuspešniji period u karijeri i zašto? Dobro, moram da izdvojim, onda bi izdvojio, znači, moj taj deo karijere u Danskoj, te tri godine, jer u Danskoj se ide rukomet, to je jedan brz rukomet, recimo, poređu Nemačku i Dansku, vidiš, u Nemačkoj su mnogo viši igrači, jači, i ja se čuje s rukometom. U Danskoj već ovaj, se ide neko rukomet da se pušta lopta bude brza. I imali smo ekipu jednostavno da smo, da smo poslali tu brzinu lopte. Tako da smo imali veoma dobru organizovanu igru i dosta imao prostora, znači na moje pozicije igram pivota inače, je dosta se otvaralo mjesto za mene. Tako da sam imao dosta, jedno, sigurno u tablici 10 lopta na mene je bilo, znači sad ja da ih dam 6, 7, 8 golova i toliko se nakupi koliko je 30 utakmica u prvenstvu, to je dosta golova. Tako sam ja prve dve godine u Danskoj bio proglašen najkorisniji igrač prvenstva, što je MVP, ako ću. I jednostavno, taj period mogu da izvojim, recimo da sam baš ja igrao da kažem, kao ja pojedinac, recimo sam bio najbolji igrač ekipe i najbolji igrač prvenstva. E sad, izgleda moment da sigurno u Nemačkoj, recimo i u Rumuniji, da sam bio zadovoljan istorijom, jer su moje ekipe osvajale prvo mesto. Recimo u Danskoj ja nisam bio sa mojom ekipom prvi nikad, bio sam treći u prvenstvu, ali sam bio najbolji igrač prvenstva. A u Nemačkoj sam bio prvak, Nemački je prvak i Evropi u to vreme, u Rumuniji su prvak države, a nisam bio najbolji igrač, sam bio deo ekipe. Znači, u svakom slučaju sam imao neku satisfakciju za zadovoljenje, jer ti kad svoji sa igrači su zadovoljni, ja sam zadovoljen. Ja sam bio deo te ekipe, tako da ako sam razumeo šta ste da kažem, to je zadovoljno. Hvala. Kako ste se uklopili u jednom najtrofenijih klubova u Evropi, kako? Ispričajte nam. To je, ja sam igrao u Danskoj, meni je stigla ovaj ponuda jednostavno interesovanja, znači uprava iz velikog nemačkog kluba, zvanično THW Kiel, znači to je poznati klub, stigla je ponuda, oni hoće mene dovedu su na internetu. Sad, to je bio veliki izazov za mene. Da se sjeo kluba s najboljim igračima na Antenevu to vreme na svijetu. Tu ti kao u futbolu, recimo sad ti gledam Buda iz Real Madrida, ne znam i sad koji je Barcelona, koji je sad ja, koji je klub u kojoj ja pratim. Znači jednostavno to je ja, tad bio ja u najboljih pet klubova u Evropi. I sigurno ja sam to odmah prihvatio jer sam htio da probam da vidim kako ću ja se nađem znači, s najboljim igračima. Znači jednostavno ja kad sam počinjao rukomet, ja sam gledao na televiziji i kažem, ja govorio baš da igram u ovom klubu, baš tad je igrao THW Kiel, tad je igrao na televiziji, bila Liga šampiona. Meni se to ostvario sam, znači da zajedno to klubu. I sad ovaj, to se naravno čovjek polako uhodava se, znači postepeno kad dođeš tamo, tamo nađeš stan, pa kreneš na pripreme sa ekipom. I onda vidiš da je to, da je Kiel u stvari klub s velikom tradicijom. Da je tu oko ti 12-15 igrača s trenerom, to je velika, da kažem, mašinerija, znači ovo dosta ljudi radi, znači tu su ljudi koji su organizovani za opremu, ne znam, za spremanje utakmica, za bukvalno, znači, igrač samo znači, dolazi na treninge, znači, daje svoj maksimum tu, znači, a sve mu ostalo spremlja, znači. Znači, nemam mnogo da razmišljam, znači, ne znam, hoćeš da pereš dres ili nešto, znači, sve to oko tebe, znači, radi ljudi, znači. Sve rade, ugađaju ti, znači, da ti daš sve od sebe, znači, da ne mriješ tu i stvarima sa strane, nego da se fokusiraš na utakmicu, na prvenstvo. I sad ovaj, ja sam igrao i s popularnim igračima, eto, ja njih Thierry Omer, možeš čuli, Filip Jiha, Momir Ilić, Daniel Narcis. Tako da ovaj, stvarno imam zadovoljstvo i imam veliko iskustvo koje sam nas tekao tamo. I to su isto ljudi u krvi mesa koji su isto prošli jednu školu rukometa od malena, znači koji su trenirali naporno, koji su da bi stigli tamo, radili su naporno svojim klubovima. Tako da ovaj, posebno jedan događaj isto Liga šampiona, da smo igrali, jednostavno prštamo sa timovima iz drugih delova, znači Evrope, i da ovaj, si igrali te jake utakmice i tu se tiče jedno iskustvo. Tako da sam tamo delio minutažu isto sa jednim švedskim pivotom, zove se Marko Calmi, su poznat, da sam i od njega dosta naučio i sve to jedno iskustvo koje mi ovaj, koje ću ja pokušati u narednim godinama da prenesem na mlade igrače ovde iz Šapca, iz Srbije, koji hoće da napreduju, koji hoće da budu komentaši,
da ne prenesem, da jednostavno stasaju neke prave sužat, znači igrače za jedne velike klubove. Hvala. Da li u školu imamo da se prepripravljamo nastavka fizičkog učenja? Pa ja sam, evo da kažem, poslije srednje škole upisao fakultet za sport i fizičko vaspitanje. I sad, u trećoj godini si morao se opredeliti što ćeš da budeš trener i ćeš da budeš nastavnik i profesor. Sad, pošto sam bio u sportu, ja sam volio sport, ja sam rešio sad znam što više o sportu u kome se bavi ruku. Tako se evo opredelio ipak za trenera. Znači nisam išao za nastavnika, za profesora, opredelio se za trenera i evo sam je ostalo možda još koji ispit, znači da diplomiram, ali sigurno da ja mogu da dođem u školu u funkciji recimo trenera, da moram da budem nastavnik. Recimo mogu da dođem da budem kao neki deo nekog seminara ili da pokažem nešto recimo sa kolegama recimo. Znam da je Bojan je moj kolega, trener i nastavnik, tako da eto, on nekako pozove u školu, recimo da organizuje neki seminar ili neki mini rukomet, ja mogu da se pojavim u školi i eto, ja sam mogu da vidim tu toj stresi, ako ne zoveš. Tako da ne mogu da bude nastavnik da predajem, ali mogu da budu kao trener dođe recimo da pokažem nešto, da ilustrujem nešto, da organizujem neki seminar, neki kraći trening, tako da eto, u toj stresi može. Hvala. Za školski sport Srbije govorili su Nikola Ivanović, Ognjen Stamenić i Strahinja Kuzmanović.